U svojim intervjuima objašnjavali ste reč nacionalizam, nacionalista, rodoljub. A opšte mesto je da je to potrošena izlizana reč, da se često drugačije ishvata i upotrebljava i zloupotrebljava. Zašto je, ne mogu da kažem zašto je to tako, nego ako mi izlačimo suštinu iz tih dobrih reči koje treba da bude u nama dobre osjećaje, kakve nam onda reči preostaju? U Vojaklinom rečniku to je patriota i rodoljub. Nacionaliste, patriota i rodoljub. Ali u tom istom rečniku imate i drugo tumačenje te iste reči. Čovjek koji voli svoj narod, a drugi ne voli narod. Što je naravno šovinisti. A koji, onaj čovjek koji uzdiže svoj narod i smatra da su svi drugi narodi loši, sem njegovog naroda, zove se nacista. Kada sam govorio o Srbiji, ja sam rekao da sam nacionalista, da sam patriota i rodoljub. Ali u čitanju, u mojim govorima, u svemu ovome što ja govorim, sadrži se jedan, ovo bez ustručavanja ne znači da mogu da lupam, nego samo da mogu da kažem šta hoću, ali tu se ne podrazumeva lupanje. Tako je. Ja tako. Ja kada govorim o slobodno, kada govorim slobodno, ja podrazumevam da je ta sloboda meni data da bi rekao nešto pametno. A ne da bi vam rekao neku glupost, notornu glupost. I zbog toga moji govori imaju i komentare posle toga, pošto će ovo biti na YouTube-u, onda iz toga izlaze i komentari koje daju čitaoci, ti ljudi koji prate taj YouTube. Čitam, oni su uglavnom, mahom su pozitivni. Ali ima nekih ljudi koji kao da ne znaju o čemu govore. Ne znaju kada su uzeli da napišu nešto jer ih boli zub. Onako, govore nešto loše, nešto pričaju da sam ja u Jugoslaviju uvredio, a gde bi snimio filmove. Čitate komentare? Zato hoću da kažem, kada sam čitao komentare, kada nisam čitao posle toga. Ali moj govor podrazumeva da me slušaju pametni ljudi, ali ne mogu da isključim i babu sa pijace da je od 14. februara 8. marta. Ne mogu da ih... Na YouTube-u ne birate publiku, publika bira vas. Tako je, bira vas. I zato ja podrazumevam da me i ti ljudi komentarišu. Ja o njima sada govorim. Ne govorim o sebi. Kada se govori o veri, onda kažu da imaju... Koja je razlika između vernika i fanatika? Fanatik, vernik ima dugu, istrajnu ljubav prema svojoj veri i ta ljubav je konstantna i ta snaga kojom voli svoju veru, ona je stalna, ista i tako dalje. Tako, bez obzira na okolnosti i tako dalje. I taj vernik ima jednu osobinu koja ga izdvaja. On nikad ne insistira na tome da neko drugi prihvati tu veru. Njemu je dovoljno to što on veruje. I nastavlja dalje. A fanatik ima silnu snagu. Veću snagu od vernika. Ali koja je kratkog trajanja. I uvek ima želju da još neko kooptira u taj svoj fanatizam. To su razlike između ta dva. Čitajući te komentare, imam utisak da su to ovi koji na taj način pročitaju ovo što ja govorim o nacionalizmu, o ovome, da su oni fanatici gluposti. Fanatične budale.
Zato što on jednostavno ima potrebu da nešto napiše. Da nešto napiše protiv, zato što mu nešto ide na živce. Nije ni važno šta je. I on bez stida i srama napiše nešto što je potpuno van pameti, nešto potpuno izvan moza, nešto što niti sam izgovorio, niti bi mi palo na pamet da izgovorim i tako dalje. Zbog toga taj YouTube ima snagu tarabe, u stvari. Na tom YouTube-u, na kome ćemo se i mi pojaviti u jednom trenutku, na tu tarabu može da napiše svako kome šta padne na pamet. Tako je. Komentari su tabula raza. Mogu. E, a sad ću da završim ovu misiju. Zašto sam sve ovo pričao? Kada bi govorili o zakonu štampe, kada bi ja bio u situaciji da hipotetično neko stanje u kome bi država došla na ideju da ja napišem zakon o štampi. To je otprilike moje maštanje, ovo sad koje govorim, ima snagu kao da atomskim oružjem naoružavam našu vojsku na Kosovu. Srbe na Kosovu. Tako. Moj zakon o štampi bi imao, bio bi prepisan zakon Petra I. Karađorđevića. U Srbiji je štampa slobodna. Jedan zakon. I bilo bi slobodno. Ali bi imala dva podzakona. Ne znam kako, pošto nisam pravnik, ne znam kako se to zove. Paragraf 1, paragraf 2. Paragraf 1, paragraf 2. Za vest koja ne može da se dokaže, ide se u zatvor godinu dana minimum. Znači, novinar koji je napisao da je Žika u stvari jedna lopuža i da je veliki narkodiler i da je tako to, taj mora da da dokaz da je to istina. Ako nema tog dokaza, ide godinu dana u zatvor. A urednik koji je objavio tu vest koja je lažna, ide 2 godine na robiju. Zato što je ovome novinaru može da se dogode čudno meke oči, neke možda obične, to je iz pesme jedan citat, možda mu se učini zato što je budala, jedan običan vojn. Ali urednik mora da zna šta je istina, šta nije istina. Iz ovog jednog zakona o slobodi štampe ti zakoni bi metastazirali na sve oblike našeg života. Laž bi postala ne izraz moje trenutne nervoze, nego razlog za kaznu. Inkriminisano delo. Delo koje je krivično delo. Za koje se ne kaže izvini, nego se ide u zatvor. U zatvoru uslovi mogu da budu i švedski uslovi, ali nisu kao na slobodi.